Osvješćivanje mladih o ciljevima održivog razvoja kompanije i kako oni mogu doprineti njenom boljitku cilj je trećeg Youth Speak foruma. Rad u timu također je jedna od veština koju na ovakvim edukacijama usavršavaju i srednjoškolci i studenti. Konkretno mi je zanimljiva ta studija slučaja koja se rešava na samoj konferenciji. Mislim da je to jedno novo iskustvo za mene kao eto, komunikologa, kao neko ko će imati prilike možda da se sretne sa nekoj pozicijom, da oproba sebe na eto tih možda par sati na nekoj poziciji u nekom, da kažem, u nekoj kompaniji. Odavde smatram da ću da dobijem neka nova prijateljstva, kontakte za dalje, kao i znanje. Do sada nisam učestvovala u studiju slučaja, tako da mislim da je ovo jedna super prilika da se oprobam i u tome. Na temu poslovanja ISEC je obezbedio uticajne i inspirativne govornike i mentore iz poznatih kompanija koje posluju u Nišu i Pirotu. Trenutno u Nišu imamo tri partnerske kompanije koje su pripremile studiju slučaja. Ta studija slučaja, to su konkretni problemi sa kojima se suočavaju te kompanije, tako da će delegati imati priliku da zapravo zavire u svet kako to izgleda u realnom svetu i da pokušaju da nađu rešenje od te kompanije. Znači, to je nešto što se prosto zaposleni u kompaniji suočavaju sa nekim, da kažem, ili ekonomskim problemom ili nešto vezano za zaposlene. I ova konferencija organizovana je u partnerstvu sa Niškim naučno-tehnološkim parkom. Inicijativu koju smo uvek bili voljni da podržimo, s obzirom da studenti dobijaju jedno veliko iskustvo kako rešavati studiju slučaja, tako da veliko nam je zadovoljstvo da možemo podržati studente i u ovoj i u drugim organizacijama koji oni realizuju. ISEC je nevladina i neprofitna omladinska organizacija koja teži miru u svetu i ispunjenju ljudskog potencijala. Svojim projektima, praksama i članstvom mladima pruža prilike da razviju liderske i profesionalne veštine.